Dnevni horoskop za 3. januar 2023. Ovan, posao, moguće je da je vaša stabilnost na poslovnom planu trenutno ugrožena i da se ne osjećate dobro zbog toga. Ljubav, imate dobar odnos sa voljenom osobom, zadovoljni ste vašom vezom. Ako ste slobodni za sada nema većih promjena. Zdravlje, prijelo bi vam više sna. Bik. Posao, moguće je da ćete dobiti ponudu za dodatni posao. Pred vama je povoljna mogućnost da vam se zarada poveća. Ljubav, dobro se osjećate pored svog partnera koji vam pruža maksimalnu ljubav i podršku. Emotivno ste ispunjeni. Zdravlje, izbjegavajte masnu hranu. Blizanci. Posao, očekuje vas veoma pozitivan dan tokom kojeg na poslovnom planu možete da ostvarite neki manji napredak. Ljubav, možete da uživate u lepim zajedničkim trenucima sa osobom koja vam se dopada. Zdravlje, redovnije jedite i povedite računa o kvalitetu hrane. Rak. Posao, pred vama je dan u kom ćete imati nove poslovne probleme i komplikacije. Očekuje vas faza koja donosi manje stresove. Ljubav, važno vam je da zadržite bliskost koju ste imali sa voljenom osobom i trudite se da negujete vašu ljubav. Zdravlje, pijte više tečnosti. Lav, posao, možete da očekujete potvrdu oko pokretanja posla koji ste planirali. Pred vama je generalno pozitivan dan. Ljubav, očekuje vas pokretanje nove komunikacije sa osobom koju do sada niste primećivali u svom bliskom okruženju. Zdravlje, čuvajte se infekcija i prehlada. Devica, posao, neophodno je da se neke stvari menjaju ako želite da na poslovnom planu ostvarite bilo kakav napredak. Ljubav, moguće je da planirate brak sa osobom sa kojom ste sada u vezi. Imate potrebu da se vaša ljubav ozvaniči i stabilizuje. Zdravlje, posetite stomatologa radi redovne kontrole. Vaga, posao, možete da se nadate lepim vestima na ovom planu. Pred vama je šansa da pređete na neko bolje radno mesto. Ljubav, veoma ste posvećeni voljenoj osobi i važno vam je da pokažete svima kako je vaša ljubav stabilna i jaka. Zdravlje, potrebno vam je više aktivnosti. Škorpija, posao, ambiciozni ste i važno vam je da ostvarite sve ciljeve koje ste sebi zacrtali. Daćete sve od sebe kako bi napravili financijski pomak. Ljubav, potrebno je da budete malo otvoreniji u kontaktu sa osobom koja vam se dopada, kako bi ona postala svesna vaših namera. Zdravlje, hronične tegobe, strelac, posao, poradite na strpljenju jer ako budete bili preterano skloni afektu, možete imati veće probleme nego što je potrebno. Ljubav, prema voljenoj osobi ste često jako tvrdoglavi iako niste uvek svesni tog svog stava. Zdravlje, dobro se osjećate. Jarac, posao, današnji dan vam protiče mirno i nemate previše obaveza. Možete da očekujete generalno dobro poslovno stanje. Ljubav, moguće je da vam se ukazuje prilika za obnovu kontakta sa osobom koju još niste prebolili. Zdravlje, krvni pritisak bi mogao da varira. Vodolija, posao, moguće je da su vam se pojavili neki poslovni problemi i da vam je potrebna nečija pomoć da ih rešite. Ljubav, nadate se pomirenju sa osobom do koje vam je stalo, iako vam ona nije pokazala neke konkretne znake interesovanja. Zdravlje, predeo grudnog koša je osetljiv. Ribe, posao, pred vama je dan u kom ćete se pre svega baviti organizacijom novih poslova. Možete da očekujete da ćete biti veoma zauzeti. Ljubav, moguće je da maštate o susretu sa osobom koja vam se dopada, ali po tom pitanju ne preduzimate nikakvu inicijativu. Zdravlje, mogući su problemi sa stomakom.